U okviru programa Nacionalnog demokratskog instituta za osnaživanje kapaciteta Komisija za rodnu ravnopravnost, 25. januara u Raški je održan prvi trening za članove opštinske komisije. U treningu su učešće uzeli i predstavnici lokalne samouprave. Kao i svi slični treninzi, i ovaj je organizovan u interaktivnoj formi i u segmentu utvrđivanja osnovnih pojmova rodne ravnopravnosti i u segmentu akcionog planiranja, ali i u vežbi razgraničenja zadataka i nadležnosti opštinske komisije i institucija i ustanova države. Teodora Knez Milojković, jedna od trenerica Nacionalnog demokratskog instituta, kaže da je veoma srećna što je opština Raška među onim opštinama u kojima se izvode ovakvi treninzi. Sada je dosta postignuto, a vidim da postoji želje da se nastavi. Do sada u statutu opštine i u pravilniku radu Skupštine opštine nije postojala reč rodna ravnopravnost. Danas nam je predsednica komisije, istovremeno i sekretarka Skupštine, saopštila da će doći do promene, što će obezbediti neku... Prosto način obezbediće mogućnost da se pitanjima rodne ravnopravnosti bavi mnogo šire i da se zaista radi na urodnjavanju politika. Trening je obavljen u jednom interaktivnom duhu, dakle sa učešćem svih onih koji su danas bili predstavnici ovde komisije. Koliko to doprinosi shvatanju značaja rodne ravnopravnosti? Mnogo doprinosi i jako je bitno da ne bude to samo komisija za rodnu ravnopravnost koja će se baviti rodnom ravnopravnošću, nego upravo kroz partnerstvo sa nevladinim sektorom, sa donosiocima odluka, sa drugim donosiocima odluka, sa institucijama kao što je Centar za socijalni rad, policija, pošto imamo i predstavnika policije. Jedino na taj način možemo da obezbedimo da se zaista bavimo rodnom ravnopravnošću i da dođe do postizanja rodne ravnopravnosti, jer se ona tiče svih nas, jedino kroz zajednički rad, tako da je odlično što su se odazvali i što zajedno rade na ovim pitanjima. Trening za članove opštinske komisije za rodnu ravnopravnost bio je prilika za verifikaciju dosadašnjih aktivnosti. Par meseci smo u ovom poslu i urađen je izveštaj od strane komisije. Iz tog izveštaja se zaista vidi da je ova komisija dosta toga uradila, ali u svakom slučaju, radeći sada na pripremi lokalnog akcionog plana na temu rodne ravnopravnosti, mi ćemo se potruditi svi, znači članovi komisije, da prilagodimo taj plan onom našem stanju u društvu uopšte, počev od statistike pa onda do nadogradnje i ostalog. Ja se nadam da ćemo mi uspeti u tom radu i već vidim i naznake samom izmenom statuta, što gotovo da nijedna opština do sada nije unela u svoje statute termin rodnu ravnopravnost. Mi ćemo znači imati jedan moderan statut i jedan moderan poslovnik o radu, gde ćemo poštujući principe rodne ravnopravnosti, znači pokazati šta smo mi to uradili, dokle smo mi to stigli i jednostavno, naravno da moram da izrazim svoje zadovoljstvo dokle je došlo sa ovom temom u našoj opštini. Ni u jednom segmentu trening o rodnoj ravnopravnosti nije nudio gotova rešenja, već prilagođavanje lokalnim uslovima i potrebama. Mi nećemo, kako da vam kažem, servirati nikakve gotove aktivnosti, nego ćemo prosto sa njima razgovarati koji su to problemi ženske populacije ovde i kako, kojim aktivnostima i merama ovde lokalna samouprava može da utiče na poboljšanje položaja žena. Ono što se meni čini iz dosadašnjeg dela da je akcenat ove komisije na ekonomskom osnaživanju žena, što je negde razumljivo s obzirom da je ovo jedna nerazvijena sredina i da prosto taj ekonomski položaj svih nas, a onda posebno ženske populacije, jeste prosto loš i naravno treba raditi na njegovom poboljšanju.